Danas smo na pijacu, pa kažite mi šta se najviše prodaje ovih dana? Pa najviše paradajz. Paradajz paprika, to je sad najjakoj. I kolike su cene? Pa od 40 do 70. Od 40 do 70, a lubenice koliko košta? Lubenice je 30 dinara. 30 dinara, kilo. A jeste vi zadovoljni? Prodaje se na parče. Jeste vi zadovoljni prodajom? Pa ne baš, ali... A kako ovih dana zbog kiše, je bio smanjena posećenost? Smanjeno, tako? I to dosta. A danas, pošto već je ogrelo sunce, ima više ljudi ili... Pa malo više šetaju, ali još nije to nešto. Hvala puno. A možete li mi kažete šta najviše prodajete ovih dana? Najviše prodaje paradajz, krastavac, paprika, to su ti aktualni artikli. I kolike su cene? Cene su krastavac 3 dinara, paradajz 40-50, ljuta od 2 dinara do 5 dinara i tako. A jel danas ima više posetilaca pošto je sad ogrelo sunce, prethodnih dana je bilo kišovito pa nisu baš mogli? Ne, mušterije sve manje i manje ima, stiže naša roba, pirovska roba stiže. A vi jeste zadovoljni prodajom? Apsolutno ne. Šta se najviše prodaje kod vas? Paradajz i paprika, luka, tikvice, krastavac. I koje su cene? Cene paradajz roze domaći 100 dinara, paprika vam imate 12, 10 i 8, tikvice 60, krastavac 50. Da li ste vi zadovoljni prodajom? Pa jest. Uvijek ima mesta za bolje, ali dobro i ovako. U odnosu, na primjer, na prošlu ili preprošlu godinu, jer prodaja lopada ili... Ne znam, kod nas je... Ista.